Par stvari o kojima razmišljaš tokom ovog dela godine jesu zasigurno. Da li će dve gajbe piva biti dosta za večeras? Da li piletina ide u rusku salatu? I da li je 7 kilo mesa dovoljno za sve vas? Iskreno, pojma nemam, ali evo ti jedna moja ideja za jednu onako kompletnu božićnu večeru koju ćeš svakako provesti u krugu svojih najbližih. Dobro, maćehu sam zvao, ali strina bre dolazi 100%, da, to je to, to je to. Ostani uz nas. Tri osnovna pravila kojih moraš da se pridržavaš da bi imao savršenu večeru. Pod jedan, mnogo mesa. Svinjska plećka idealna kao komad mesa za pečenje. Čistiš je od žilica i suvišne masnoće. Od ovog dela mesa možeš zaista svašta da praviš. Možeš da ga bardiraš u slaninu, špikuješ, praviš razna gotova jela. Ali što se mene tiče, najbolje je dobro začiniti je, napuniti i vezati kanapom, to jest bridirati. Za početak, plećku otvaramo sa što više strana. A sa čime je punimo? A, da, naravno, umalo da zaboravim na idealnu kombinaciju začinjene paprike, jabuke i mladog luka, koje seckamo na žilijen. Što se samo punjenja tiče, to je već do tebe, ali miks voća i povrća uvek dobro ide uz ove stvari. Ali to nije sve. Da li misliš da pored ovoga ovde fali jedna dobra podloga? Sećaš se kijevskog kotleta i putar metar do tela? E, to upravo ovde radim. Sve što ti je potrebno za ovo jeste autrebovan puter i začini po volji. U mom slučaju to su... Trudi se da sa punjenjem ideš od početka do kraja koliko je meso široko. Greota baciti krajeve, realno. Ako ti je komplikovano ovo što upravo gledaš, a nije, veži kako hoćeš, samo je važno da ne mrda. I pred samo pečenje dodatno posoli. Pre nego što staviš meso u rernu, u plek dodaj neko povrće, treba će ti za kasnije, veruj mi. Opet je, naravno, izbor na tebi što se povrća tiče. Što ga više ima, to bolje. Začinsko bilje takođe i, naravno, bez vina, ništa. Meso ide u rernu pod folijom prvih 2 sata. Nakon toga, rerna ide na 200 stepeni na još pola sata. I stižemo do pravila broj 2. Kod onako savršenog komada mesa za božićnu večeru, realno krompir kao prilog je u celoj toj priči neizbežan. Ali naravno, nemoj biti ograničen i striktan. Dodaj još neko povrće koje voliš, može da bude samo lepše. Začinjavaš po ukusu, u mom slučaju to je ulje od sušenog paradajza, so, biber, origano. Piši nam u komentaru ako želiš da pravimo ceo postupak sušenog paradajza. 180 stepeni, 40 minuta. Što se servisa tiče, meso složiš na oval, mnogo krompira, ipak je ovo porodična večera. A sad, evo zašto ti ono povrće sa mesom bilo potrebno. Ovo je jedan od jednostavnijih varijanti sosa, ali svakako nemoj bacati povrće i sos koji ti je ostao prilikom pečenja. Upražiš puter, brašno, procediš tečnost iz leha, doteraš ukus, grana ruzmarina je uvek poželjna i imaš jedan prost, a pritom ukusan sos. I stigo smo do pravila broj 3. Poslednje, ali ne i najmanje važno, možda čak i najbitnije. Kompilacija porodice Stojković od 8 sati i 45 minuta. Dobro, stavim, čekam, stavim. Evo, poželimo ljudima srećnu novu godinu i božićne praznike. Nećemo mnogo ulazimo u patetiku i sad, dva, tamo, tamo. Ljudi, zdravlje da nas posluži, sve svima, a od nas u ovoj godini očekuj mnogo toga. Ali uspravit ćemo detaljnije u svemu tome. To je to!